Da, upravo smo imali tročasovni sastanak. I ovo je šesti sastanak koji ja kao predsednica vlade Republike Srbije imam sa nacionalnim komitetom na različite teme koje su od izuzetne važnosti i za Srbiju, za naš narod, naše građane, ali i za naše evropske integracije. To je u sklopu mojih aktivnosti za bolju komunikaciju sa organizacijama civilnog društva, sa civilnim sektorom. Dakle, šesti razgovor, šesti sastanak je ovo danas bio. Koliko je oblast vladavine prava, najbolje govori to što je naš prvi sastanak, odmah nakon što je vlada izabrana maltene, bio o vladavini prava. A u okviru vladavine prava nema ničeg važnijeg od ustavnih amandmana u oblasti pravosuđa. Nezavisno pravosuđe, depolitizacija pravosuđa je osnova za vladavinu prava. Zbog toga je ovaj referendum toliko važan, zato što je cilj ustavnih amandmana, izmjena ustava je depolitizacija pravosuđa. Da imamo pravosuđe koje ne zavisi od volje politike i političara, već sudije koje su profesionalne, koje su odgovorne i koje za sve naše građane mogu da donesu pravdu u nekom razumnom roku. I mnogo smo radili na ovome. Radili smo pre 2018. godine. I bilo mi je važno da sada kada smo završili taj najveći deo posla, saslušali i radili i sa Društvom sudija Srbije, Udruženjem tužilaca, Nacionalnim konventom na ovim ustavnim amandmanima, kada smo dobili zeleno svetlo Venecijanske komisije, kada je to prošlo kroz parlament, usvojeno dvotrećinskom većinom i određen datum referenduma, dakle tu smo tako blizu cilju, da imamo sve moguće mehanizme da aktiviramo, da informišemo građane o čemu se tu radi i zašto je to važno. Zbog toga je bio važan današnji sastanak sa konventom. Nažalost, određene nevladine organizacije koje su članice radne grupe za poglavlje 23, dakle za vladavinu prava, su me juče obavestili da se neće odazvati pozivu i da neće dolaziti, što mislim da je skandalozno. Da je zaista skandalozno, neshvatljiva odluka u jednoj demokratiji od ljudi koji se zalažu za demokratiju, za vladavinu prava, za samim tim dijalog i za debatu, a posebno o najvažnijem pitanju u oblasti vladavine prava i trenutno najvažnijem pitanju za naše dalje evropske integracije. Ovaj sastanak je bio, kao što ste videli, otvoren za javnost. Dakle, bilo je pitanje kako da informišemo građane, kako oni da čuju sve argumente. Nažalost, oni su odlučili da propuste tu priliku i da sa građanima ne pričaju o tome zato što sa vladom nisu želeli da pričaju o tome. Ali ovde nije bilo samo vlada, ovde je bio i predsednik Narodne skupštine i predsednica Odbora za ustavna pitanja. Ovde su bili i ljudi koji vode naše klastere, dakle pregovaračke grupe u okviru pristupnih pregovora sa Evropskom unijom, ali ovde je bio i ambasador Evropske delegacije, ambasador Evropske unije u Srbiji, kao i ambasador OEBS-a. Tako da to samo pokazuje da određene nevladine organizacije, organizacije civilnog društva politizuju ovo pitanje. Da u stvari, iako su učestvovale u samoj pripremi tih amandmana, da danas ne žele da ih podrže zato što politizuju i kažu da nećemo da podržimo zato što to predlaže Skupština, čiji je stožer Srpska napredna stranka, ili vlada koju vodi Ana Brnabić, ili je to se dešava, takve stvari se dešavaju u Srbiji koju vodi Aleksandar Vučić. Ste jasno i glasno i od ambasadora Evropske unije u Srbiji Žiofrea i od ambasadora OEBS-a u Srbiji, gospodina Bratua, da su ove ustavne promene, predlog ustavnih amandmana, urađene na najbolji način do sada u skladu sa svim najboljim evropskim praksama, sa dugom javnom raspravom, sa učešćem civilnog društva, Društvo Srbije, sudija Srbije, Udruženja tužilaca, Instituta za uporedno pravo, ostalih instituta, i da je veliki korak napravljen i da je ovo izuzetno važno. Zato bih ja
volela da smo danas imali opet da su organizacije, određene organizacije civilnog društva pokazale svoj veći demokratski kapacitet i veći demokratski potencijal, ali mi ćemo nastaviti da govorimo o ovome zato što je važno da i građani znaju koliko je važan referendum 16. januara i da zajedno idemo dalje u izmene kako bi obezbedili jaču vladavinu prava u Republici Srbiji. S jedne strane, izuzetno je teško objasniti običnom građaninu o čemu se radi u ustavnim amandmanima, zato što su to zaista izuzetno kompleksne, komplikovane, stručne stvari u oblasti pravosuđa. Dakle, običnog građanina na ulici u principu ne zanima ili ne zna kako se biraju sudije u Republici Srbiji. Da li je to kroz parlament, kroz Visoki savet sudstva, ko bira Visoki savet sudstva, ko ima tu većinu, ko nema većinu i tako dalje i tako dalje. Koliko tu utiče vlada, koliko utiče skupština, u kojoj meri, u kojem procentu, koja je većina u skupštini i tako dalje. Dakle, teško je objasniti građanima zašto oni treba da izađu i da glasaju za. Ali je lako objasniti da se ovi ustavni amandmani, izmene ustava koje se predlažu, tiču apsolutno svakoga u Republici Srbiji. Ne postoji u ovom trenutku važnije pitanje. Zato što svima nama treba pravda, suđenje u razumnom roku, treba nam da sudovi, da se ne plaše političara i da političari ne biraju sudije i smenjuju sudije u odnosu na njihovu volju, već da pravda bude iznad politike i da sudije mogu nezavisno od političkog, bilo kakvog političkog uticaja, da tu pravdu dele i da su pred sudovima svi jednaki. O tome se u stvari glasa 16. januara. 16. januara mi glasamo za depolitizaciju sudstva. I ja ne mogu da razumem one koji kažu glasajte protiv, zato što ovo nije dovoljno dobro. Evropska unija kaže da je ovo u skladu sa svim najboljim evropskim standardima. Venecijanska komisija kaže da je ovo u skladu sa svim najboljim međunarodnim standardima. Društvo sudija Srbije, koje je stalno kritikovalo, pa i 2018. kada smo o tome pričali i pored zelenog svetla Venecijanske komisije, rekli su ovo nije dobro. Pa smo mi išli ponovo, krenuli smo i ovo na novo i došli do ovog. I društvo sudija Srbije sada kaže ljudi, ovo će biti neprepoznatljiva zemlja u odnosu na pravosuđe. Imaćete sudije koje su slobodne da sude, da dele pravdu. Ne u odnosu na ono šta političari žele, nego u odnosu na ono šta naši ustav i zakoni kažu i nema zaštićenih. To je važno. Udruženje tužilaca Srbije takođe kaže ovo je šansa koju ne smemo da propustimo. Ovo je važno za građane. I građani treba da izađu 16. januara zato što svi oni znaju kako to izgleda kada ne možete na vreme da dođete do pravde, kada ne možete na vreme da ostvarite vaše interese i da odbranite vaše interese na sudu, kada čekate dugo, kada ste nezadovoljni sudijama. Dakle, ovo je ustavna izmena koja sve to menja. Ovo su izmene ustava samo i isključivo u oblasti pravosuđa. Dakle, kako se biraju sudije, kako se biraju tužioci. Nikakve ovo veze nema, niti se dotiče ni ustavne preambule, ni Kosova i Metohije, ni ljudskih prava, ni bilo čega drugog. Dakle, svako ko kaže drugačije, laže građane Republike Srbije. Dakle, ne govori istinu. Ovo se tiče samo i isključivo pravosuđa. Kako se biraju sudije, kako se biraju tužioci, kakva je njihova funkcija i kako političari mogu, odnosno ne mogu, da ih smene ukoliko su nezadovoljni vlasti. Mi smo predugo u ovoj zemlji viđali sudstvo koje je postavljeno i menjano od strane političara. Stranka koju pripadam to nikada nije radila. Mi zato danas ne možemo da dođemo do pravde za neke ljude koji su bili političari, koji su i danas u politici, zato što su ih oni postavljali. Da imamo nezavisno pravosuđe, da imamo depolitizovano pravosuđe, niko ne bi bio zaštićen. Dakle, niko ko je sada u politici, niko ko je bio u politici, niko ko će biti u politici, zato što sudstvo samo odlučuje o tome ko je prekršio neki zakon ili nije prekršio neki zakon.
Dakle, ja zaista mislim da je izuzetno važno i u ovom trenutku najvažnija stvar za naše građane u smislu sudstva i dostupnosti pravde, ali svakako za naše evropske integracije, zato što je ovo sledeći korak. Dakle, i kada sam bila na međuvladinoj konferenciji, sve države članice Evropske unije su rekle sledeći korak da vidimo da li možete da idete u depolitizaciju sudstva, da li ćete usvojiti ustavne amandmane. Ako se to ne desi, svakako će naše evropske integracije se praktično pauzirati i vidjet ćemo kada ćemo biti u mogućnosti da ih dalje pokrenemo. Ali ja u to ne verujem. Ja verujem da će građani biti dovoljno odgovorni, da ćemo mi uspeti na pravi način da razgovaramo sa njima i da će uslediti čitav niz i debata i na televizijama, na medijima, ali i okruglih stolova i u većini gradova i opština Republike Srbije, da bi građani razumeli šta je to za što treba da glasaju 16. januara.